Novca za... Vrlo dobro si Niša. Vrlo dobro, 80.000 dinara, 8 kašnih. 80. Brzo je prošlo vreme. Situacija je napeta. Napeta, dobro. Dobro, malo lakša po ritmu je sljedeća igra. I tu nas čeka, kao što znate, naš tragač, također slika. Vidim svako može bira ko god. Siniša, dobro večer. Dobro večer, Uroša. Imam za vas jedno pitanje, naime, da li znate filmski junak u svom serijalu koriste jedan zakon koji su naši prevodioci preveli kao džupice? To se ne mogu vratno što su mi bolesti, da sam moj rodio. Poslije pauze. Čuli? Sad moramo da nastavimo dalje. Moram. On je radio sad malo psihološki da napravi malo potrestovanje i šta. Više malo je da se malo relaksirate, ali izgledate mi da Ništa ne osjećam. Pa ja sam nešto, ne znam zašto sam danas shvatio. Nasmejte se i vi. Sad ćemo vidjeti. Da se poje ovdje na tabli, da vidimo sa koje startne pozicije će nastaviti Siniša dalje, a ako se pomerimo korak dalje od tragača, koliko? Znate šta, s obzirom da je ovo biznis sa ozbiljnim takmičenjem. Pomeranje jedan korak duže tragača. Ste fajteri, poručili ste isto Dragutinu da fajterski nastupi 240. Dobro, evo, savjetuje vas prvo Nikola. Ja sam očekivao veću sumu, da je pitanje korak bliže tragaču, da nije siguran da je 240 veliki izazov na 80.000 u 180. Dobro, Jovan? Ubeđen sam da znaš. Lazare, daj mi stolicu. Ali da te dobro si šta vi mislite? Ne znam, možda iz razloga manja suma, a 200.000 da ide ono koškupa. A ja nisam ništa večer. Nikola, pekla sam vam pitu. Jel nisi večero? Ako sad pojedeš mleko, šta će ti dati ujutro? Za duel sa tragačem. I potreba može da počne. Nisam vidio koliko moja. Šta si rekla? Sad koji su pravci tu pitanje da ste tu potpuno na istom Kako skačeš visoko? Ne znam. Ne skačem visoko, nego uzmem tu. Ređimo li takmiče? Ne skačem visoko. Turbo? Da. Prvo pitanje. Gdje ste da vedete? Iz kog jezika potiče reč karoserija? Italijanskog, španskog ili francuskog? Ne znam, ali Dobro zvuči to? Ja. Francuski, odgovor tragača. Mislim se malo časno pričali, sad već vidim da je nažalatno sve. Karoserija, ja. Možda bi više zvuči španski, evo Francuzi retko kad završavaju na... Znači da je najvratnije karoserija. I francuski je kako se kaže. Sve patim. Ja nemam patim. Najviši živni vulkan Cotopaxi nalazi se u Ekvadoru, Meksiku ili Boliviji. Slično da kažeš mi Boliviju. Ko će da znati sad? Ko će da znati? Ja sam vodom. Sa vodom. Ajde da vidimo. Dobro, da vidimo tačno odgovor je. Šta je to? Ajde, Ekvador. Odgovor tragača. Pa vodom. Fuj! Da, volim geografiju, volim da čitam. Odvratno. I baš znate da za ovaj Cotopaxi, Cotopaxi, jel? Nisi ne znala. Starta voli mučkalice. Čim završimo kviz, ajmo na sljedeće pitanje. Kako se u narodnoj pesmi zove ujak Kraljevića Marka?
Dobro stoji tamo. Momčilo ili Novak. Ili što si ti kuo. Sa plavom. Pa da. Dobro si nišao, vi kažete da je Momčilo. Boće. Baš je gadan, no? Ujaka, To treba za moj tor. Ledva, kralja. Znao. Može bolje odgovor biti, nema da je Napriče tačan. su ti još. Da, kako da je tačan? Nije ovo pomalica 80.000. Molim. Da još jedan korak dalje odgovor tragača. Kako miš molim? Momčilo. Momčilo. Možete da nastavite ovaj Pa stil. da vam uzmem mlijeko. Znam da je Pa u što nisi uzela od verice mlijeko ili bi skupila mlijeko? Koje godine je izbio Ilinter sa 1880, 1890, 1903. Odjevi papiri. Kako gledam? Namesti stoljak! Idi operi zube! Ono nećemo zameniti, ajmo da vidimo tačno odgovor je 1903. Odgovor tragača je 1903. 2. augusta. Kako ste rekli? 2. augusta. 1903. 2. augusta. Potpuno znanje. Idemo na sljedeće pitanje. Iz kog grada je grupa Divlje jagode? Da li iz Bihaća, iz Doboja ili iz Zenica? Dakle, iz Doboja. Ništa da vam ne tražim dalje obrazloženje, ono će da odgovor sreću. Dakle, tačno odgovor je ipak Bihać. Tačno. Znali ste baš? Sredli ploč. Znali se Pazan Siniša, treba nam baš koncentracije. Koja glumica je dobila Oscara za film Tramvaj iz Glavnih ženja? Gardner ili Audrey Hepburn? Lazare, sam ti rekla da ne puštaš sve u vodu! Odgovorom mislim da nije. Dobro, da se. Tačno odgovor je? Dobro. Ostalo smo u igri. Tragač kaže vidio mi. Dobro. Bez komentara možemo odmah da prizovemo sljedeće dobro. Mama, Ne, ovako sam pravila četkicu, eto ti.